S obzirom da trenutno su sva takmičenja otkazana, nadamo se da će to što pre da prođe, da ćemo već od sredine augusta imati puno takmičenja. Mi smo koristili ovu priliku za visinske pripreme, da bi malo poboljšali imunitet i krvnu sliku, da bi se deca odmorila. Otišli smo na kupaonik gde smo našli dosta povoljan smeštaj, hrana u našoj režiji, tako da nadam se da će nešto i savjeti da pomogne. Već učer smo imali praktično nekoliko treninga, deca se oduševila. Penjali smo se žičarom na Pančiće vrh i gde je napravljena pre nekoliko godina i mountain bike staza za spust, tako da će imati prilike da dosta dobro vežbaju tehniku vožnje nizbrda i nadam se da će nešto da nauče i da to stvarno bude korisno. Tamo će biti do nedelje, znači 9 dana i mislim da je to sasvim dovoljno da se organizam malo odmori, oporavi, da se popravi krvna slika, a zatim kada se vrate nastavljamo redovno sa treninzima kod kuće u iščekivanju nekih novih takmičenja. Ja se nadam da će sve proteći u redu. One su već starije devojke 18-19 godina, tako da s obzirom da smo se čuli jutros, one su oduševljene, sve je lepo i selektor je tamo sa njima. Radomir Pavlić je od danas biti, tako da će biti ja se nadam sve u redu i da će pripreme na kupovniku proteći u najboljem redu. Koliko je devojaka tamo? 7 devojaka, takmičarske šidske jednote, u disciplini mountain bike. Smo poneli planinske biciklove, s obzirom da tamo stvarno ima predivnih staza, pored te tri staze koje su napravljene sa Pančićevog vrha na spust dole, možete još mnogo u vašoj režiji da napravite same staze, da odete do planinarskog doma Rtanj, gde smo juče isto bili da uz nekoj svojoj režiji idete gde vi hoćete. Tako da ja se nadam da ću uživati u ovih preostalih 7 dana koliko su tamo.